Ne vidim. Eto, mene upati, jebim li ti tromajku, guzicu. Alo. Si. Pazi, Ander. Ander, da. Ander, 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 ja. Jaka još jedan. Nijan. A, jebim! Prišao kar. Planta. Valjda highway, nemam pojma. Ne, nije. Skopuj, brad. Nela, skopuj, brad. O majstori na građevini. Ima si vremenje da skopaš i sve, brad. Čupane, što nisi plantu odmah kad si imao? Kaj, tvoj, dondaj. Okej, bro, dondaj. E, taj ljubičast je proti mene imao 40 kilova, brad, kad sam Miro Miraž. Ili 30 nešto. Što, brad? Dajem ti lampu. Može. Oto, brad. Ej, jebi, može. Čekaj, da... Andar, skočio. Daću one way. Daću one way nakon ovog. Daj sad. Čekaj, brad, čekaj. Da. Jebote, led. Materno, šut, jebote. Šta je? 3 mil. U maternoj priča. Steps. Ne vidim. Dva stairs. Još jedan. Short. E, hajde nemoj riješit. Hajde, jebaću te spala. Eto, znaš, i drugi jet je i eto. Kolji. Aj, imaš li muda da koljiš? Ma nema, ostala mu put. Hajde. Kaš tu moć muslimanskog noža. E, kako mi najzvanije... Jebo, sve svoje, kako ga nađe ovako, ja bi se jebo da ga tražim. Prečava to njega, 6 health ima. Aj, reportaj samo smeće, ne mogu da igram metalno. Ma nema bre, nešto što vam. Ma, realno, brate. Nema ni ruke, brate, pa se ovo dešava. Samo mi da objasnim kako ubijam. Ovaj će mi dolazi za... Val. Šta se desi? Maki, aj mi klipuj, aj klip. Klipuj bre! Evo ovakav one tap niste vidjeli još. Under jedan. Dva top mid. Doktor igrić. Pola mid. Oh, jovak. Mid je kon. Short. Ajde, što je ovdje. Još jedan short prošao. Ide bi. Ne ide. Zubom. Jest. Bomba bila dole. Planta za kraće. Maki, klipuj ovo. Maki! Bak, ja sam uglitao ruk. Gazi botove. Polivam ti teren. Te bra, htio sam da flikujem kroz zid i ti si našao tada nišan, bre. Ti onaj juče, kako si igrao, kako zove onaj? Htio sam da flikujem kroz zid, brate.
Gde drop, Maki? Ne brađe rečeno, usro sam si! Maki, Kembra, neko drop. Čekaj. Kembra, daj. Perit se klipuje ovo, bret. Ja da flikujem na desno, brate, i Kembra samo nailazi, bret. Jo, jes mi glava velika, ali daj, bre. Jedan ti gore. E, to ti vraća za onaj, brate, kjet što si dao sa divom. E, sad da prebaciš kameru na sebe i da zadržiš jedno 15 sekundi tako. Znači, molio bih. Hvala. Na ko AWP? E, tako. Mene baci AWP, prijatelj. Amra mi gurnula ruku. Pišite u chatu, pustani global. Amra mi gurnula ruku. Amra mi gurnula ruku. Nema ruke. Zato mi dobijem, Amra. To ti kažem. Jer sam ti... Ne! Hoćeš o flash preko. Pao banana. Ovo... Lep sam. Jes? Prišao kar. Opet ću da priđem. Još jedan pao. Da ti juri, sam beži ka sajtu ja drži. A, još jedan. Klipujte mi ovo, bre! Dva B. Linija. Short. I long. Pa, short. Pao B. Ladno si ga ubio, bre. Pao drugi B, ajmo B. B čisto. Čisto. Ovo je čišćenje, druži. Ima puška neka tu, ima. Ima, ima. Felix, bejtoj. Oku naš. Gold. Samo ću čuti. Olga, izbra. Kad je on skočio, brate? Ne znam, brate, druže, ovakav refleks. Koji refleks, kume moj? Isto je AWP, ono, na stajke na bubno. Brate, koji refleks. Alo? Ajak. Ajde, ninja, defuse. Znaju posljednja runda, brate, što bi bežali. Ej će da huntaju. Lol. Imaš, imaš, imaš vreme. On vrte, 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 vrte. Bože me sad čuje. Kim igramo style, brate. Bože me sad čuje, brate. Bra, bra. Oj, bož. Malerek, Ne mogu. Sad ću izađem iz igrice da izbrišem odmah. To je strašno. AWP. Kalaš drugi bio. Igra je highway. Klipuj mi ovo, Maki! Come on, motherfuckers! Bro. Tiše, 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 tiše. O šondig. Lozni sledger, flankam, flankam. Plenti. Izgudio mi CT, ali CT. Molim te. Heaven ili CT, Heaven ili CT? Ja gledam Heaven.
Kevin je... Pa pomera se lik, brate, ku debil! Ne može da stane. Zamisli me noge, zamisli me noge. Joj, ne znam, pa da dodam... Ha. Da ga nisam kako pogodio, ne bi ga Felix ni ubio, ajde molim te, eto, ma, pogodio bre, se, pogodio se. Jedan je bio na B, sad ne znam gde je. Možda ispušao lover. Možda te oili, evo. U ovom je sad skirit. Fun, fun. Što se kaj sam, Mark? Gde si? Pao. Jedan health, what the fuck? Ma da. To je to. A sajt? White box. Ne znam ja. Nega na sajtu. White box, bro. Pao? Popao. Eto me. Igraj na moj kontakt, Maki, ajde, si spreman. Overio sam njih porno. Konektor, AP. Ja izgledat ću. Ajdemo sajt. Evo ga sajt. Sajt! Zato sam mislio da je Kevin, brat. Čujem ja. Pogodio si ga, brat. Najde, ne bio mapa. Na, gdje se kape. Pa, najde se. Konektor posljednji. Ej, Maki, ja imam slobodno. Reci mala, reci da sam te folirao, odavno tvoj posil, ja sam blokirao. Palim checkers. Možda budu u sandboxu na među. Sajci. Prozor! Mid. Ovo je molotov. Konektor. 30 kp, konektor. Plant, plant, plant. Ajde se smiri, brate, ovi će dupale... Ne znam šta će dupale, brate. 15-2 imaš, ti ti reportan 7 puta do sad. Te majke mi. Al' cabalo. What? Ma sad kao. Sad sam isključio ove notifikacije. Ali si me zajebao, Felixe. Roter de si B, si Roter de B! Felix je reporter, bre. Pisao sam da mi ovaj Volka sa zoomom. Šta mi je pitaš, ja... Nisam znao, brat. A meni se sjebali igrice izgleda. A sad ću da je napucam, brate. Sad ću da je, brate, napucam. Evo, ovako ćemo. Nemo, ono su je zaglavile. Jel moguće se ovo dešava? Sad ću da udarim. Niko, I don't like that. Ko je jebe?